Pa sad mogu reći da sam malo opuštenija, zadovoljna sam normalno kad smo dobili tako vrednu nagradu. Šta da kažem, ali najviše mogu da zahvalim mojoj snaji, jer ona je ta koja je sve iznela. Uopšte i za kuvanje i davala mi je uvek podstrek i samo izdrži, mada ja nisam za to. Ja sam tremaroš veliki i jednostavno ne mogu kad dođem pred kamere da se mogu opustiti. A Ljubice, ne bih ja rekla, vidim da Pa, ste se već navikli, jel da? Ali pošto ste rekli da je zaslužna za sve jest, snajka, jest. dobro, evo onda ćemo da pitamo i snajku Sanelu, evo, jeste slavili kad ste saznali, eto prosto da ste vi ti koji su bili najuspešniji ovoga puta? Joj, slavili smo, nego šta? Prvo, želim da vam čestitam rođendan. Srećan rođendan Hvala. kuriru. Hvala vam što ste došli u naš dom. Hvala vam za svu podršku. Ne mogu da vam opišem kakav je to osjećaj. Prosto ne može rečima to da se kaže. Nismo se nadali najiskrenije. Otišli smo čistog srca. Bile smo krajnje iskrene kakve smo generalno u životu. Takve smo bile i na televiziji. I eto, nekako to se isplatilo. A sada onaj kome je sigurno bilo najteže, koji je imao sigurno najteži zadatak. Najteži, da. Ja bih voljela da čujem kako je to iz vašeg ugla izgledalo. Verujem da vam je bilo veoma teško. Bilo je veoma teško. Konačnu odluku sam ja donosio tu i te neke sitne bodove što su uticali na to sve. Do duše, svaki put sam uspeo da pogodim jako teško. I eto, došli smo do te glavne nagrade. To je vikendica. To je vikendica, evo je. Za sad je tu, pa ćemo da vidimo sledeću adresu, gde ćemo da je postavimo. Mnogo mi je drago i hvala vam što ste nas još jednom primili u Hvala vam. vaš dom. Bilo nam je lepo sa vama. Svi vi koji biste možda želeli da se nađete na ovakvom mestu i možda biste vi neku nagradu, za početak vežbajte kuvanje kod kuće.